kao balerina. Mnogo si lepa, znaš. Pa samo da mu upadaš u vazu. Bravo, baš si slatka. Baš ti je lep pupači. Da je ovo. Buba neka. To je buba šarba. Ne se mi. Nije, to je pčela. Nije. Neka je, nemoj da je mlataraš. Neka, neka, neka je, nek ide ona svojim putem. Neka. Da vidim kupači kako je lep. Jao. Neka. Kako je kupači lep, pa ja ne verujem. Znači. Kupači. Ona nema pupači, kao Mija, da. Mija ima najslađi kupači. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Sima. Nemaš pupači, kaži, nemaš. Nemaš. Mija ima. Mija ima, vidi Mija. Vidi Mija kako ima sladak pupači. Za muziku. Vidi, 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 stalo. Bože, imaš 2 godine, šta će...